sve te razumijem. Sve što si želeo bilo je dobro i bilo je najbolje, međutim ponekad neće. Ja ne znam, moram da priznam da sam u nekoj krizi, što tiče igre možda malo dumorat. Ipak 40 minuta sam igrao i prošlu utakmicu. Nije neki alibi, ja sam navikao tako da igram, ali jednostavno mislim da jača liga nego prošle godine. Ekipa Proletera je jedan vrlo ozbiljan kandidat za sam vrh. Stvarno doveli su Davidovca pre par kola i vezali su 4 pobjede. Znali smo da nas čeka jedna teška utakmica. Pripremili smo se za nju, međutim kao da smo se uspavali jednom trenutku, ušli smo neki njihov ritam, Atanacković je diktirao utakmicu kako je on hteo, pick and roll igru, čuvali smo ga i po trojici jednom trenutku, ali jednostavno stvarno dobar igrač, imao je i punu saradnju sa ovim Davidovcem, koji ih je pojačao, kažem, koji nam je pravio probleme šutem za 3 poena. Uspeli smo na kraju nekako svojom energijom, pre svega. Upravo to. To je ta neka atmosfera što nas krasi od početka priprema, tog 1. 5. avgusta, kad smo već i počeli. Publika je to prepoznala, ja im se zahvaljujem, nadam se da ćemo ih i u narednim periodima još više nagrađivati dobrim igrama. Sad upamti ovo, kad te ne ide, ti daješ ono drugo što pobeđuje, a to je ta energija. Od tebe izlazi sve, evo ti ruka. Hvala puno. Glavu gore, odlično bilo. Biće bolje.